svima ljudi, moje ime je Fludi Gamer. Naše ime je Fludi Gamer, tako već. Znači, danas snimamo poluvlog zato što na Adi smo malo kupamo noge i što ne radimo baš svaki put kad dolazimo ovamo. Nema veze. To nam je prvi. Ovo je pola uvodi video zato što YouTube sedmica se malo promenila. Ponedeljak Minecraft, utorak Slime, sreda smešni prankovi, četvrtak FIFA, petak trošimo ušteđevinu, subota otvaramo šta smo kupili u petak i nedelju učimo parkour. I sve će to biti serijal koji će trajati za leto, ali ćemo to za leto malo izmeniti zato što će tad početi sezona kad ćemo da idemo i mi na plažu, na kupanje i na sve. Pa ćemo malo promijeniti YouTube sedmicu tada, ali nećemo snimati uvodne video 4, nego ići ćemo pod vodom da, ne znam, lovimo, tražimo neke ribe i ne znam ja više. Kada smo snimali uvodne video? Sad ga snimamo. I ćemo sa GoProm, tako je, to sve sa GoProm. Ako ovaj video bude imao bar jedan like, naravno Znači, ovaj video nadam se da će imati preko 5 lajkova, ako bude imao preko 5 lajkova, znači snimamo i dalje i to je to. Hvala što ste gledali klip. Ovaj mini vlog, bit će još vlogova za letnji raspust. I da, hvala što ste gledali klip. Ćao! Ćao!